Da li je tačno da vam je Oliver Jovanović slao SMS poruku kad mu je zapaljen automobil, da vam je pomenuo na koga sumnja? Da li je to tačno? Nije. Imam ja sačuvane, imamo mi to sve... I da li možete u ovom trenutku da kažete da li je imamo sve sačuvano. Hvala. Poslao mi je poruku da treba da ga podržim, što nisam pristao da ga podržim i to sam mu napisao. Ako mogu da vas zamolim, da te priče moje pokojne baba Višnje izneo je sumnju na nekoga, da odete, ko Boga vas molim, otiđite u policiju, pa recite izneo je sumnju. Da me zato ne optužujete, ni mene, ni moju redakciju, gospodin Vučiću, postavila sam vam vrlo logično pitanje. Da li u ovom trenutku, posle sednice Saveta za... Postavili ste mi već 5 puta isto pitanje. Uz dužno poštovanje, posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, u ovom trenutku, da li vi možete da nam kažete da li je paljenje automobila Oliveru Ivanoviću i njegovo ubistvo ima ikakve veze? 3 puta ste mi to pitanje postavili. Ali nemojte samo da me optužujete šta vas pitam. 3 puta sam vam odgovorio. 3 puta sam vam odgovorio. 3 puta sam vam rekao da to niti znam, niti je moguće da znam. Kakva je uloga Milana Radojičića i da li ima bilo kakvu ulogu u Srpskoj naprednoj stranci? U Srpskoj naprednoj stranci nema. Ne znam kakvu ulogu ima na Kosovu, ne bavim se tim delom posla. U osnovu, dakle, Milana Radojičića na Kosovu pregovara ja zaista to ne znam. premijerom Kosova. Ja to zaista ne znam. Zaista to ne znam. Znači, niste upućeni u dešavanjima na Kosovu? Ne znam za tu konkretnu činjenicu, zaista ne znam. A znate ko je Milan Radojičić? Čuo sam za njega u medijima, nikad u životu nisam ranije čuo za tog čoveka. Kakva je uloga Milana Radojičića na Kosovu? To je pitanje za mene. Da. U kom smislu? Pa vi ste prvi čovek vlade Srbije na Kosovu, viđeni ste sa gospodinom Radojičićem u nekoliko navrata, otvarali ste šampanjac sa njim na proslavi pobede Srpske liste. Takođe, on je sedeo u prvom redu zajedno sa vama na jednom mitingu Srpske liste, pa me zanima kakva su vaše saznanja, kakva je uloga Milana Radojičića na Kosovu? Milan Radojičić je jedan od ljudi koji se bave, koliko znam, biznisom i poslom u Kosovskoj Mitrovici. Upoznao sam ga, video sam ga u više navrata. Ramuš Haradinaj je u intervjuu rekao da on pregovara sa Radojičićem kao jednim od istaknutih ljudi Srba na Kosovu. Kako neko može da pregovara u ime Srba, a da to nisu institucije? Oni izabrani srpski predstavnici su ti koji i pregovaraju i potpisuju koalicione sporazume. To u ostalom možete da vidite po koalicijonim sporazumima. Milan Radojičić nije član Srpske liste. A ko s kim sedi u kafićima, to stvarno nemojte. Ne u kafićima. Dakle, vi ste sedeli u prvom redu na mitingu Srpske liste sa gospodinom Radojičićem. Dakle, da li je on član Srpske liste po vašim saznanjima, da li je član Srpske napredne stranke, kakva je njegova zvanična uloga? Pa ja sam odgovorio na sva vaša pitanja vezano za gospodina Radojičića, čak i na ona koje me niste pitali. Jelena Janković, Insider. Nakon višemesečnih tvrdnji predstavnika različitih državnih institucija da ne znaju ko je Milan Radojičić, on je u petak izabran za potpredsednika Srpske liste. Evo, da li vi danas možete da nam kažete o kome se radi i u kom svojstvu je taj čovek pregovarao sa Haradinajem? Milan Radojičić je jedan od potpredsednika Srpske liste. On je izabran od strane srpskih predstavnika na Kosovu i Metohiji. Ali niste mi odgovorili u kom svojstvu je on pregovarao sa Ramušem Haradinajem, pošto je to Haradinaj sam rekao, a gospodin Radojičić je tek sad u petak izabran za potpredsednika Srpske liste. Pa to ćete morati da pitate sve njih zajedno. Znači vi to ne znate? To ćete morati da pitate sve njih zajedno. Ali on do nedavno nije bio predstavnik Srpske liste koja je dobila veliki broj glasova i poverenja naroda. Dobro, i? Pa u kom svojstvu je pregovarao? Ili razgovarao sa Ramušem Haradinajem? Pa rekao sam vam, to morate da pitate one koji su vodili te pregovore. Ja nisam vodio te pregovore. Tu vrstu igara koju vidim da pokušavate da igrate, ne mogu da pozdravim. Da li možete da nam kažete ko stoji iza nepoznate investitorke Snežane Mitković koja je izgradila bespravni objekat od preko 1000 metara kvadratnih na vrhu Kopaonika? Ovo pitanje zahteva da... Ako mogu stvarno samo da vas zamolim, da kada imate tako specifična pitanja, dakle ja se stvarno pokušavam da vodim cijelu vladu Republike Srbije i da se bavim strateškim projektima. Potpuno je neverovatno da ne najavite takvo pitanje i da očekujete od mene da ja znam ko stoji iza Snežane neke... Više bi bilo zabrinjavajuće da ja vama kažem sada da znam ko je, ali da ne znam koliko smo recimo novca odvojili za Connected Schools program i kako taj projekat ide. Mislim da bi to bilo zabrinjavajuće. Da li ste umeđu vremenu proverili ko stoji iza nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu? Da li je to
Ana ili je Zorana ili je Jelena, uopšte mi nije važno ko stoji iza tog objekta, zakon je isti za sve. Da, ali niko od njih nije tražio dozvolu, a umeđu vremenu smo dobili objekat od 1000 kvadrata u kome je počeo da radi restoran. I pritom u blizini administrativne linije, u blizini vojnih objekata, nekako Osim toga što sam rekla da je izdat nalog za rušenje i da je taj postupak u toku, šta tačno želite da ja uradim? Da odem tamo sa čekićem i da počnem da rušim? Recite mi, zašto Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije nisu reagovali na nelegalnu gradnju na Pančićevom vrhu, a reč je o strateški važnoj poziciji u blizini administrativne linije i vojnih objekata? Čim Ministarstvo odbrane bude imalo zakonsku ulogu da izdaje dozvole, ruši objekte, možda gradi objekte, mi ćemo se tako i ponašati. To je nadležnost lokalne samouprave, to je nadležnost nekih drugih ministarstava i nije nešto što treba pitati Vojsku Srbije. Da, treba, zato što u Zakonu o odbrani u članu 69 stoji da izgradnja ili rekonstrukcija bilo kakva u blizini vojnih objekata potrebna je saglasnost. Vi niste dali tu saglasnost, to je potvrdila i premijerka, zbog čega niste reagovali na kršenje zakona vašeg Ministarstva odbrane. Isto tako da reagujemo na kršenje tog zakona na teritoriji grada Beograda, koja je veoma često. Biće mi veliko zadovoljstvo da mi pozajmite vašu kameru pa da se prošetamo po Dedinju, Senjaku i da vidite koliko sve objekata se nalazi u blizini zone naših, za nas bitnih, naravno i strateških objekata. Zašto niste prijavili? Ne možemo mi se raspravljamo sad na tome. Dakle, rekao sam šta se ima. Ali je u skladu sa vašim zakonom. Zakon o odbrani kaže da ne može bez vaše saglasnosti. Idemo sad da pogledamo sve ove ostale. To će vam biti zanimljivo. Ajmo. Oko Pančićevog vrha vi pominjete tu lokaciju u posljednje vreme kao strateški važnu zbog Kosova, a istovremeno ministar odbrane Vulin ne smatra da je trebalo da reaguje u skladu sa zakonom o odbrani i spreči nelegalnu gradnju na Pančićevom vrhu. Da li vi možete da nam kažete kako to uopšte moguće? Malo je kontradiktorno. Kakve to veze ima, Irena, jedno s drugim? Ja sam govorio o nečemu drugom. Tačno, i to je tačno, ali to sa nelegalnim objektima nema veze, a rekao sam vam za nelegalne objekte postupit će se u skladu sa zakonom. Iako ja nisam čovjek koji je oduševljen rušenjem, ja sam oduševljen time kada neko nešto gradi, ali ne možete da gradite ako je nešto suprotno zakonu. U svakom slučaju, još jedan put ćete biti razočarani, vi koji ste se nadali, da možete da pokažete kako eto ima nekih krugova, jao i oni upravljaju Srbijom, ne može im vlast i država ništa i uvek se nasmijete kada takve gluposti slušamo. Da li će policija pružiti asistenciju, traženu asistenciju Ministarstvu građevinarstva za rušenje nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu? Pitaću direktora kako sad stoji situacija. Dakle, u ovom trenutku ne znam da li postoji novi zahtev i neki novi termin za rušenje. U svakom slučaju sve će biti urađeno u skladu sa zakonom i procedurama kao što smo uvek radili. Nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu, imajući u vidu da je prema našim saznanjima bila pisanim putem obaveštena da je inspektorima prećeno. Ja sam rekao to i prethodni put, ste isto to pitali, ja sam proveravao, mi nemamo prijavu policiji da je nekom prećen. Dakle, kada je nekom prećen, onda se prijavi ili policiji, dakle, imenom i prezimenom ko je pretio ili makar jedne lica, da možemo da izvršimo tu vrstu, da kažem, da prijavimo tužilaštvo i da se istraga vrši. Nemamo nikakav problem da istražimo svako. Niti koga štitimo, niti nas to zanima. Samo da proverim, vi tvrdite da policija nije obaveštena da je inspektorima prećeno. Znači, ministar vam je odgovorio... Ja sam rekao, dakle, ja sam vrlo jasno rekao, ja sam čekao da vidim kome je prijavljen. Dakle, zna se gde se prijavljuje. Prijavljuje se policijskoj područnoj policijskoj stanici, upravi policije ili tužilaštvu. Ta tri organa nisu dobila prijavu. Država Srbija se okvirnim ugovorom o transakciji sa Etihadom obavezala da preuzme sve troškove do formalnog ulaska Etihada u Air Srbiju. Da li mislite da je za tih 8 meseci troškova koji su napravljeni država Srbija dobro prošla, s obzirom da prema istraživanju insajdera samo jedan iznajmljeni Airbus avion je koštao 10 miliona evra za tih 8 meseci? Mislim da je krajnje neozbiljno da mene pitate za takve stvari koje se tiču stvarno menadžmenta jedne kompanije, aviokompanije. Ja nisam menadžer aviokompanije. Sa pažnjom pratim ceo serijal insajdera i apsolutno sam otvorena da kada pogledam ceo serijal, onda odgovaram na sva pitanja.
Moram da postavim pitanje da li Etihad ostaje deo Air Srbije i šta se dešava sa 10 Airbus aviona koji su naručeni 2013. godine? Pa što se tiče Etihada, koliko znam, oni ostaju u priči, nisam obavešten za bilo što drugo, koji ću, ili to... A sa Airbus aviona? Pa morate... Da stignu ove godine, 10 naručeni. Pa evo, ja se nadam, proverit ću pa ću vas obavestiti. Prema analizi insajdera, Air Srbije je poslovalo pozitivno zahvaljujući bespovratnoj pomoći države. Rekli ste pre neki dan da verujete da će poslovati pozitivno i ove godine. Za ovu godinu, odnosno za 2017. rezultati još nisu objavljeni. Pa me zanima da li vi imate informacije, da li će uspeti da posluju pozitivno i bez pomoći države. Ja se nadam da da, iako je to užasno teško. To ljudi treba da znaju, ne računajući preko okeanski let. Ako isključite preko okeanski let, siguran sam da posluju pozitivno. A nadam se da će čak i sa prekookeanskim letom poslovati pozitivno, što je zastrašujuće teško, jer nemojte da vam govorim kako danas stoje Montenegro Airlines, Croatia Airlines i mnogi drugi. Dakle, prosto to je gotovo neverovatno i ja nemam trenutno precizne podatke, ali pošto vidim da vam je to tema na kojoj stalno insistirate za neku od narednih konferencija za novinare, lično ću se pripremiti, pošto kao što znate, nikada ne bežim od odgovora i to ću vam reći. Da li je strategija za razvoj turizma samo mehanizam da se nastavi sa finansiranjem ove kompanije i nakon isteka ugovora koje je država imala? Mislim da je krajnje neozbiljno da kažete da je strategija za razvoj turizma na kojoj se ozbiljno radilo i koji je stvarno odličan strateški dokument, samo način da se da podrška Air Srbiji. Ko je doneo odluku da se po strategiji da novac iz budžeta Air Srbije, s obzirom da Ministarstvo trgovine za insajder juče reklo da oni nisu opredelili ta sredstva i nisu isplaćena sa njihovog računa? I da li po toj strategiji će država plaćati Air Srbiji i u narednih 7 godina, koliko strategija važi? Ne, to prevashodno zavisi i svake godine ćemo vidjeti kako napreduje taj let ka Njujorku. Izvinite, to se u strategiji nigde ne navodi. U strategiji se, kada je u pitanju avioprevoz, navodi potreba da se omogući dolazak low cost kompanija i obezbedi čarter kompanija. Cijela strategija je vezana za podršku onim aktivnostima i idejama koje doprinose razvoju turizma u Republici Srbiji. Ste rekli da planirate listu budućnosti. Tako je. Na toj listi će da bude i sadašnji gradonačelnik Siniša Mali, kog prate više afera ga prati. Pa me zanima, i vi ste sami obećali da on od avgusta neće biti gradonačelnik i pogazili ste svoje obećanje. Kako onda možemo govoriti o listi budućnosti? Da, ja se izvinjam građanima Srbije što je Siniša Mali ostao još 3 meseca de facto pre raspisivanja izbora. Izvinjavam se ljudima što sam za 3 meseca pogrešio. Dok pričate o aferama Siniše Malog, koja afera? Pa da, ja sam vas pitala za afere, a vi ste onda ređali uspehe. Evo, ja sam ređao afere kojih se sećam i ni u jednoj od njih nije Siniša Mali. Da li osjećate neku odgovornost zbog svega toga što se desilo u Hercegovini? Da nismo pokrenuli ništa, a pokrenuli smo istragu, dakle, kada bilo koji policajac, kada dešavalo se da saobraćajac od da kažem, stvari koja je bila, kada sam postao ministar, koja je bila relativno čest, da neko od saobraćajaca traži novac na ulici. Naravno da sam osjećao odgovornost. Ali da li mogu da odgovoram za svakog čoveka koji radi u sistemu od 42.500 ljudi, šta ti ljudi radi? Naravno da ne mogu. Da li je vas neko zvao tokom te noći tim povodom? Ne. Jelena Janković, insajder. Zbog čega se prijavom protiv policajca Stamenkovića prikrivaju odgovorni za slučaj rušenja u Hercegovačkoj kada su angažovani bageri, maskirani ljudi, javne službe? Što se tiče prikrivanja, ne mislim da ima bilo kakvog prikrivanja. Ako vi imate neke dokaze o prikrivanju, molim vas da podnesete adekvatnu krivičnu prijavu po tom pitanju. Ako ne podnesete, smatraću da smatrate da nema prikrivanja. Sasha Dragula, journalist from Insider Production. Mr. Han, in 2015 you said that you need clear evidences for something that some media called jeopardizing media freedoms in Serbia. We not shy away from this, but I understand at that time it was a very provocative statement on my side, but it triggered exactly what I wanted to get. Satisfied with media freedoms. I think we've had enough. Thank you very much. Are we having?
Da li će državni sekretar Aleksandar Gajović biti smenjen? Ja sam dala izjavu, mislim, jasnu i nedvosmislenu, da o smenama i kadrovskim rešenjima u okviru Vlade Republike Srbije neću razgovarati putem medija. I ja mislila da ćete vi pozdraviti to da ne idemo u diskusiju u medijima oko smena državnih službenika. Državni sekretar Aleksandar Gajović je najmanje 2 puta u javnosti iznosio stavove koji nisu civilizacijski prihvatljivi. Zašto odbijate da ga smenite? Vi ste upravo izneli sad jedan vrednostni sud koji je moguće ličan, a moguće da pripada redakciji koju zastupate, da je izneo stavove koji nisu civilizacijski prihvatljivi. Mislim da bi bilo prestrogo vući takve poteze u toj situaciji, budući da iza stavova koji su izrečeni od strane državnog sekretara ne stoje njegova uverenja na način kako je to protumačeno u delu medija. Da li vaše obrazloženje sada znači da bilo koji službenik u ministarstvu može da kaže šta god i da ne snosi odgovornost za javno izgovorenu reč, zato što ima mogućnost da nakon nekoliko dana izađe opet u javnosti da objašnjava iznova šta je on zapravo mislio? Greške se dešavaju ako su u pitanju greške. Ono što vam ja kažem kao ministar kulture i informisanja služi kao zvaničan stav ovog ministarstva. Dakle, zato postoji javna rasprava. Ja ne mogu da verujem da u Srbiji vi napravite nacrt zakona, krene javna rasprava, nekom se taj nacrt ne sviđa na javnoj raspravi i onda se traži povlačenje tog zakona. Može da su napred. Zar ne mislite da je javna rasprava u ovom slučaju samo simulacija? Jelena, jel ti misliš da mi treba da imamo intervju? Tako je. Hvala lepo na iscrpnim odgovorima. Dva relevantna udruženja, sudije, tužioci i Vrhovni kasacioni sud tražili su da se povuče izmena Ustava. Međutim, uprkos tome, vi ste odlučili da nema povlačenja i time praktično poručili da vas mišljenje struke toliko i ne interesuje. Pa to ste vi ocenili da mene ne interesuje mišljenje struke. Mislim da me itekako interesuje mišljenje struke. Imala sam prilike i usmeno da ih čujem, da vidim sva prispela mišljenja. Zašto smo odustali od izgradnje skladišta gasa Srpske? Pa prvo to je suviše stručno da bi vam ja objašnjavao da se tu još uvek vrši eksploatacija nafte i gasa i verovatno postoji veliki broj tehničkih razloga zašto se realizaciji tog projekta nije pristupilo, a to pitanje ste mogli da postavite pre 10 godina. Ali ne, gospodine ministre, a može oko gasifikacije i to su krediti, nećete da nam odgovorite na pitanje koliko je izgrađeno, a koliko potrošeno novca, iako postoje upozorenja za izgradnju distributivnih gasovoda, iako postoje informacije o tome da Srbijagas plaća pojedinim firmama više nego svaki medij i otvoren sam svima, a ekipa insajdera nek se javi moje pres službi za intervju. Pa kada budem imao vremena, imaću vremena. Već dugo nam niste odgovorili. Prema istraživanju insajdera, Srbijagas plaća čak i nezavršene distributivne gasovode. Na to su ukazivali i članovi nadzornog odbora. Vi kao resorni ministar, nadležan ministar, da li ste proveravali koliko je tačno kilometara izgrađeno za novac koji je dat? Ja vas molim da mi pitanje sa tim detaljima pošaljete pisano i da mi to proverimo. Zaista ne znam sada na pamet te elemente, niti mi zvuče logično. Dakle, Srbijagas za projekte koje razvija plaća po isporučenim situacijama. To je Vaše istraživanje ukazuje da nije tako, a na to ukazuju članovi nadzornog odbora, zato vas i pitam. Ja, nažalost, nisam bio u prilici da pročitam vaše istraživanje. Sa zadovoljstvom ću to uraditi. Vi ste rekli da je 11 puta menjan projekat. Ko je do sada odgovarao? Dakle, koliko nas je to do sada koštalo? Pre ovoga? Dakle, prvo ovako, prvo to nije rušenje istog dela deonice, da ne bi, pošto sam to isto negde pročitala, otprilike 3. put se ruši ista stvar. Dakle, to nije tačno. Dakle, ko je odgovarao, mi smo dali sve što je od informacija potrebno. Dakle, mi smo tražili od svih organa, počev od koridora do, naravno, BIA, da istraže sve. Ja znam da bi sad svi očekivali istog trenutka da znamo i da skinemo ne znam kome glavu. Možda bi to ja najviše volela.
Poslednjih nekoliko nedelja imali smo nekoliko slučajeva da su poginuli radnici na gradilištima u Beogradu, ali i u Srbiji. Inspekcija rada je istog dana uglavnom izlazila na teren i izlazila sa saopštenjem u kome obaveštava javno šta su bili propusti ako ih je bilo. Međutim, jedino kada je došlo do nesreće na projektu Beograd na vodi, inspekcija rada nije izašla i nije saopštila rezultate inspekcije. Zbog čega je to tako, da li Beograd na vodi ima neki poseban status? Kad pričate o izveštaju koji nismo dali tada, mi svaki put izlazimo, ali ovde je bila jedna specifičnost koju ste vi evo sad samo prenemeglili da kažete, a to je da kad se desio taj slučaj, to je jedini slučaj gde je i sam investitor izašao i dao potpunu informaciju. Kažete da Belgrade Waterfront radi posao inspekcije rada? Ne radi inspekcije rada, nego su oni izašli sa saopštenjem za razliku od drugih. Gospodin Đorđević, ali investitor je, dakle, radi projekat, on ne može biti objektivan i ne može da radi posao državnih organa. Mi ćemo ga objaviti kad budemo imali dozvolu od tužilaštva i od MUP-a koji je preuzeo sad to dalje. Mi dalje nismo mogli ništa da kažemo više od toga. Ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan je rekao da će on predložiti, odnosno podneti inicijativu da se izmeni zakon o zaštiti prirode kojim bi se izbacio deo, odnosno član koji odobrava izgradnju mini hidroelektrana u zaštićenim područjima. Da li biste podržali takvu vrstu izmene zakona? Ministar Trivan da menja određene zakone u resoru za koji je zadužen, to je njegovo pravo. Kad biste me već pitali oko malih hidroelektrana, ja bih onda rekla da je za mene mnogo veći problem da od 800 lokacija koliko Srbija ima za male mini hidroelektrane, mi nismo iskoristili ni 50. To je velika šteta. Zahvaljujem kolegama, nisu predviđene pitanje. On je sam netko da počne da odgovara na pitanje. Can I ask you the question? You said? Okay. And why didn't you make the offer in 2016 then? Actually, we are in Serbia and we make the offer, but we chose to go on Rudnab rather than the other, and let our sister company go for the. I'm talking about PKB, the previous tender was in 2016. At that time, when because that our sister company Ravafad, at that time they saw that PKB is not for them, it's not right, and they want to start with something else. Ja se izvinjam, nije intervju, znači nemojte da bismo bili korektni prema drugim kolegama da kažete intervju, to je to. Hvala vam puno, stvarno. Kada iznosite podatke i optužujete pojedine političare u Srbiji, da li nastupate sa pozicije predsjednika SNS-a koji govori o svojim političkim protivnicima ili sa pozicije predsjednika države koji etiketira građane kojima je predsjednik? Ja nikoga ne etiketiram, ja govorim šta mislim, osim ako nećete mi zabranite da govorim šta mislim. I odgovaram na pitanja. Vi mene pitate, ljudi. Ja vama odgovaram. Ja nikoga od njih nisam pomenuo ovde. U svom uvodnom izlaganju. Nikad ih nisam pomenuo u svom uvodnom izlaganju. Da, to je ono što... Nisam rekao da su lopovčina, su lopovi, to sam rekao. I možete da me tužite koliko hoćete. Mogu ja da odgovaram za sve to, mogu da radim. Pa i ja se pitam kad su postavljali sve sudije i tužioce. A ja mnogo volim, ja neću s vama da se svađam. Ja mnogo volim, vi mene podstaknete uvek da još bolje kažem takvu istinu i mnogo mi je drago da sam imao tu priliku.